Zbog mera koje su produžene i ovog vikenda, vaš izbor za razbibrigu uvek može da bude šetnja. Ima pozitivnih efekata i može da ima veliki uticaj na vaše psihičko i fizičko zdravlje. U Vrnjačkoj banji ima mnogo staza za šetnju, parkova, zanimljivih lokacija koje svakako treba videti. Dovoljno je samo malo volje i društvo može uvek da vam bude kućni ljubimac, partner, unučić. Iako kafići i restorani predstojećeg vikenda ne rade, na početku šetališta može da se kupi kafa za poneti na različitim mestima, počevši od trafika pa sve do kafića na trgu. Prostranjen park, okružen drvećem, uvek može da bude prava opcija za odmor i ispijanje kafe na nekoj od klupa. U slučaju da vam nešto zatreba od kozmetike do lekova, apoteka Lili je otvorena. Uvek može da se stane u samom centru banje i da se napravi fotografija pored vrapca koji je prepoznatljiv simbol Vrnjačke banje. Dalje može da se nastavi ka mostu ljubavi na kom su mnogi katancem zaključali svoju ljubav. Japanski vrt, stare vile koje su tipične za banju i 7 izvora lekovite vode samo su neke od atrakcija koje uvek mogu da se posete. Pešačenjem i obilaženjem vrnjačkih bisera pomoći će vam pre svega i da steknete kondiciju. Pored toga što ovog vikenda može da bude razonoda, šetnja pomaže i da se smanji mogućnost oboljevanja od kardiovaskularnih bolesti. Velika korist je i pravilan rad pluća i poboljšano disanje. Ova fizička aktivnost je pogodna za sve. Kako za zdrave osobe i trudnice, tako i za osobe sa različitim zdravstvenim tegobama koje ne smeju da se bave nekim napornim aktivnostima.